Danas ću održati seminar koji je akreditovala Narodna biblioteka Srbije, a koji organizujemo ispred Bibliotekarskog društva Srbije. Seminar se zove Ko to tamo priča i bavi se zagovaranjem za biblioteke. Dakle, govorit ćemo o tome kako bibliotekari mogu da zagovaraju, odnosno da lobiraju za biblioteke i na koji način mogu da postignu da biblioteka postane vidljivija u široj zajednici i da zapravo publika, to jest korisnici, prepoznaju, a i druge interesne grupe prepoznaju biblioteku kao jedno od najvažnijih mesta u svakoj zajednici. Do sada je održano oko 10 seminara u Srbiji u toku 2017. i u toku 2018. godine. Otprilike oko 150 bibliotekara je prošlo kroz ovaj seminar i ono što smo mi čuli kao neku povratnu informaciju jeste da su se posle tog seminara nekako bibliotekari malo više aktivirali i počeli da se udružuju i da sarađuju. Prepoznali su da međusobno imaju slične probleme i shvatili da udruživanjem recimo mogu da ih rešavaju, a i da deljenjem nekih iskustava mogu da pomognu jedni drugima, pa da ukoliko recimo neko ima problem sa krovom koji prokišnjava, pa je prošao kroz nekakvo iskustvo ili aplicirao za neki projekat ili nabavio nekakva sredstva, da to može da podeli sa ostalim kolegama, pa da oni na taj način zapravo vide kako se taj proces odvija i da zajedno na neki način zagovaraju za biblioteke i rešavaju probleme.